Prvo što sad ne radi dve godine na kuli. Sad ne radi? Da. Dobro. Nije dobro, dobro, pitaš. Nije dobro, dođi ljudi sa strani, onda pogledaj sad i onda čabarom sve imamo lepo. Ne znamo koliko nam je sad. Da. Druga primetba. Da, da. Druga primetba. Druga primetba je za kući sada. A? Ponovite mi to. To se za kući pa nema ko doći ti po desetak dana. Voda ima? Da, da, voda, desetak voda. Ne može se prići? Ne može. A sad ne radi? Sad ne radi već te godine. Ima li treća primetba? Nema. Sve drugo okej? Sve okej. Blago nama. Radi se, pilota je zdravo, to slovo sam i ljudi. Te mi ne znam ko je nadležan za to. Za sad? Da. Ajde vidim. Kako beše mi prezident, stari prvomajac? Da, da, Milo. Imaš li nešto za prvi maj da mi kažeš? Žalo sam. Žalo sam. Svjetska firma koja je propala. Mišljeno, urađeno. Jesu ti dužni nešto ili nisi? Namirio sam. Da, ja sam.